oka sklopio nisam čitavu noć. Pa pročitam da je uginuo Vulkan, jedan od ona dva psa britanske kraljice. Znaš ti koji je to udarac za baba Elzu? Strašno, mislim. Znam, pamti ona još vreme iz doba dinosaurusa. Imala je čak dva mala dinosaurušića, pa da, igrala se sa njima. Ali Vulkana je volela više od pola familije. A vidim ja, nema nje danima da izađe, makar na prozor, ono malo da proviri. Ali, mada, moram da kažem da mi je žao i princa. Jest, stvarno mi je žao. Pa on se svako jutro budi u nadi da će postati kralj. Ali, baba se otima da umrema, ne može to, A još sad princ, kako je to podneo kad je vidio da je Vulkan uginuo? Mislim, ugasio se Vulkan, Nema veze. Baba, drž se. Preboleće ti to. Aj zdravo.